Ja sad treba da zagrizem ovu glavu koliko sam video na internetu. Ajde. Ovo da jedem. Ovo. Šta je bre ovo, ljudi? Ne, nema šanse. Ne. Kakvi? Ja ne znam kako ovo ljudi mogu da jedu. Evo, probat ću ovo da pojedem. Da probam ovo bez nogice da pojedem. Ništa specijalno. Najveća glupost na koju sam bacio pare. Nikad više. Uj. A vi mi pišete neke proverene restorane sa provereno dobrom hranom.